Njeno najveće bogatstvo je ono što nosi u sebi. Ali ona će izabrati put na kojem može izgubiti sve. Koliko vrede ljubav, porodica i sreća kada se živi u laži? I da li bajke uvek imaju srećan kraj? Uzbuđenja i emocije vam sigurno neće nedostajati. Zvala se Feriha. Uskoro na Prvoj.